Haljina sa mašnama. Milica je dobila novu haljinu. Pošto je haljina bila sva bela, dodat ćemo joj nekoliko crvenih mašnica, rekla je mama. Tako će moja ćerkica biti još lepša na kraju svoje prve školske godine. Onda je mama uzela da prepegla mašnice. Baš tada je iz susedne sobe zaplakao Miličin brat Lale. Mama je brzo otrčala da vidi zašto beba plače, a mašnice su pod peglom izgorele. Mama, zaplakala je Milica. Mašnice su propale. Mama je dotrčala, ali pomoći nije bilo. Tada joj je pogled pao na Miličinu lutku Violetu. Na njoj je bilo nekoliko crvenih mašnica. Evo rešenja za mog prvaka, uzviknula je mama. Skinut ćemo mašnu sa jedne lutkice i staviti na drugu lutkicu.